U novu takmičarsku sezonu Humala Futbala Loznica ulazi sa novim igračima. Tu je i golman, pitaćemo ga gde je bio do sada, da li poznaje ekipu, šta ga je motivisalo da dođe u Loznicu. Bio sam 2 godine u Blacu, standardni golman, prvi golman, dobio sam bio poziv reprezentacije. Bio sam pozvan i prvu polosezonu kada je Loznica ušla u prvu ligu, bio sam pozvan ovde. Nažalost nisam mogao da dođem zbog nekih slučajeva. Ovo, evo, novi poziv, novi ciljevi, mislim da sam ja još bolji, još jači, mentalno, fizički, pripremniji. Nadam se da ću moći da pomognem ovoj ekipi što mogu više. Naravno, ciljevi su maksimalni, dupla kruna, Liga šampiona. To je maksimum u klubu ovom što može da se postigne. Uloga golmana u svakom sportu, pa i futsalu, je ogromna. Šta vi kažete o tome? Naravno, uloga golmana je specifična. Specifična na svoj način, zato što golman je jedan na terenu. Uglavnom se ne menja. Mnogo je važna uloga, zato što je on veći deo od odbrane. Ovo, sada su i golmani počeli i nogom da igraju, sada igraju i u napadu. Vidjet ćemo kako će to biti, a nadam se, kao što sam rekao, da pomognem ovoj ekipi što mogu više, što više da odbranim šuteva, što više kontri dobrih da bacim. I Nadam po se, neki gol da postignete. naravno, ako je moguće. Ovo je tako. Ništa, želim vam puno zdravlja i sreće.